Nisam se bo... Nije bilo posla kad nisam mogla ja uraditi. Samo mi to žao, to bi ja i teško, što mi samo moja ono snaga ode. Da nije mogo niko uraditi posla na dame što, što... Ko što sam ja mogla uraditi. Ili kopat. Evo ima naš je kunat kao ženik. On njiha četirnik stane, ja sta sama, ja sama kopa što njih četiri kopaju. Svako ko je bar jedanput prošao kroz težak period u životu, zna koliko treba biti jak i ne predavati se. Ali kada vaša borba traje toliko dugo da joj se ne nazire kraj, rijetki su oni koji sa osmijehom koračaju u novi dan. Baš takvu, možemo s pravom reći, heroinu današnjice upozna smo u jednom kalesijskom mjestu Seljublje. Rašida Hadžić se od 2008. godine bori sa zloćudnim bolestima. Do sada joj je otkriveno i odstranjeno oko 8 tumora, a nedavno je operisala i kičmu zbog kojih je, kako kaže, imala dugogodišnjih problema i prepreka u normalnom funkcionisanju i kretanju. Ipak, da stvar bude teža za Rašidu, to nisu sve nevolje koje su je u posljednje vrijeme zadesile. Nedavno je njenu porodičnu kuću u kojoj živi sama otkako je muž preminuo, a djeca otišla svojim putem, zadesio i požar. Zapravo dva požara u razmaku od nekoliko mjeseci. U posljednjem požaru sa vatrom je otišao sav Rašidin namještaj, ali i uspomene iz života. Samo crni zidovi i prostorija u kojoj se i danas osjeti dim svjedoče o nekadašnjem životu Rašide. Nakon požara u kojoj je zahvaljujući komšijama preživjela, Rašida je smještaj pronašla u prvom spratu kuće, u kojoj uvjeti života i nisu najbolji. Kaže, nije htjela opteretiti svoju djecu i živjeti kod njih. S obzirom da joj oni nisu u mogućnosti pomoći u obnovi sprata, Rašida se za pomoć obratila našoj televiziji. Poslušajte i ovu tešku sudbinu, dragi gledatelji, nakon koje, vjerujemo, nećete ostati ravnodušni na Rašidinu nevolju. Vi ste neko ko već 13 godina vodi tešku borbu, ne samo sa jednim, nego sa više karcinoma. Jest. Kako je počela ta vaša borba? Kada ste prvi put saznali da bolite od karcinoma? Ja, 2008. Prvo povraćala sam 6 mjeseci. I mršala, išla ljekaru i bubreza snima, i glavu snima, sve dobro nalazi. Tođem se u ljekaru kad nalazi tako u djeta. I ja kad sam pošla opet da nosim druge nalaze, ja sam da iznetuširala sa i sebi napipam gutcu. I men kaj doktorca. Rašida, svi ti nalazi dobro. Rekao, doktorka, izvini, ja vam nešto rekla. Izvoli, onako. Izvoli, pričaj slobodno. Rekao, ja sam se... tuširala i napala sam sebi, rekao, gutice. Gdje? Rekao, evo, na dujke. Nemoj priča, rekao, evo, i ona ovako meni darno. Kaže, ima, evo ti, odma idi da snima. Ja sam otišla nama u punci dana gradinu, gore da se naruči, nema doktorice, kaj doktorica do 7. februara ne radi. A ja mrem, povraćam, ne mogu više, nemam snage. Kad sam ja ošla doktor ponovo da se zakaže, to mi je zet otišao. Rekao on, ona je rekla, u julu, kad ne može žena više čekat, ženi nema ništa. Žena mrša, žena ništa ne jede. Žena je sebi napipala nešto na dujci. Kad reci, sutra ih dođe na šalte, samo nek traži sestu selu. Nek ne predaje knjižice. I tako sam ja ju radila. I ona je meni nama uzela prekore da kaže, snimit ću te, ali moraš platiti snimak 30 maraka opština Skalesija. Reku, nikakav problem, ja ću platiti. I ja sam ušla. Ona je pregledala jednu ženu, meni i drugu. A još su tri bile prije meni. I ona njima kaže, izvinite žene, da uzmem ovu ženu, vidi da žena stvarno slava.
Ja sam ušla i snimila i meni kaže doktorica, aha, to je. Onda sam ja rekla ovako na svojoj doktorici. Eto, zaboravila sam moje ime. Rekao, doktorko, molim vas, ko majko, sve mi recite, šta je, nemojte ništa kriti od mene. Ja sam toliko hrabra da se, rekao, borim, bolje na vrijeme, bolje što skaje, spriječit ne liječit, na vrijeme da spriječi. Kaj sve će ja tebi kazat ko svoje majke, samo da snimim, aha, to je to. Čim je rekla to je to, ja sam znala da nije u redu. Kad je me ona snimila, i ja sam njoj da to plati, ona mene, ne, ona mene ono 30 maraka, ne, ne, evo ti. Rekao, ja moram, meni je rekao sestra i napravila onu cjedljicu. Ne, ne, evo tebe u 30 maraka, treba će ti da dalje hodaš. Uteveraš i da tumor onaj najgori. Odavde nama svom ljekaru uputnica se javiš, pasit ću miru. Ja sam nama bila samo jedna kona. I otišla Simin Han, uputnica Simina Hana na gradinu. I mene je pregledao taj doktor Adi. I dvoje mi lijekove kaže, za mjesec dana i nalaze sve operacije, u tebi ne najgori tumor. Na snimku je jedan čorić, kada im otvorio doktora Adi, imam, eto muž mi umro, imam dvije žene koje sam došao u posjet, kad mi kaže, Rašida, da sam znao da ti je nako kritična, ne bi se zauda te radim. Rekao, što? U tebe 16 čorića, 14 je onaj malignije, a ono 4 nisu. A oće rijeti 12 je maligna, a ono 4 nisu. Rekao, a da izvinite, eto, kukunjica nije toliko ni podo, ne znam šta je maligni. Kao viče, to ti je karcinom. Ja, to je zločudno. Zločudni karcinom, jer boli tebe odavde ošu pazuhu. Jesi oće, da te ruka boli, rekao, jesam. Ruka bolila mi magun, da ona potekne. Ja da obloge, malo rakije, malo. Ko znaš, kad si bila skućila sve, sve, ja, traktor imali, auto svoje imali, ono rato nesretno, sve pogore. Prekuće sam plakala, za reko treći put ja u svojoj kući rodim. Treći put. Kad smo svi se vratili, 2006. Nema nigdje ništa, po avlijama je drveće, vliko niko. Nisi 5 godina mogla doći u svoje selo. E sad, 2006, 2007. smo dolazili da ono čistimo i da 2008. smo se vratili konačno ovdje. I kad su, ko što kaže, i počeli vašiti svi problemi? Onda i počelo moje sve jedno po jedno, jedno po jedno i do šta dođe. Ovo što ste sad spomenuli, to je samo bio prvi karcinom. Vi ste imali još nekoliko karcinoma i nekoliko operacija. Jesmo. Kad je bilo za... Da idem svako dva mjesta snimaju me na desnu. Kad sam na desnu, kažeš i da imati na desnoj tri čvorića. Šta ćemo, mi moramo dojku ti otkloniti. Radite, doktor, šta ćete? Kad se otklonili, njiho je 7. Toliko se on vriježio i rastao. Evo, imam sve nalaze, samo ne mogu da nađe bez naoča. Sve ja imam nalaze. I kad se dojku tu otklonili, hajde kemoterapije, hajde sve, ono zračenje, hajde sve. Ma ne, u me je muž prodao kravu, onda se plaćalo sve. Kravu prodao za ove kemoterapije što sam primjela. Pa ko sam dva puta opadala, ali porosla, hvala Bogu. Manje više zakusi da nije. I onda mi je štitna. Da izvineš, roli u 4,5 mjeseca. Ma kaki, ja popijem šolju, kafe, ona u mene, ja napijem se gutlja vodinost. Zaloga hljeba, drugi neću progutati, ja odam. Aj, ležala na noj zaraznoj, snimaj crijeva, snimaj, da je debelo crijevo, snimaj pluđama, sve, svi nalazi u redu. Amen, doktor Čenka je nagradna. Rašida, sam bila nagradna. Jesi kada kontrolisala štitno? Rekao, nisam nikad. I ona veli sestri, Dedir je odavde nama vodi na nukularnu dođe štitna. I ona meni, čim ona meni snimila, i ona meni kaže, Rašida, dođi u četvrtak da ti radim punkciju. Doktor koji rekao, nije nešto u redu, slobodno mi recite, kad ispi ove tablete, sad što ti ja napišem, kupi sebi za 7 dana ispi, dođi
četvrtkom radi punkciju. Ja sam ošla sa mjesec dana na lazike. Ja sam ošla, ona mene pozvala me. Dođi, lično ti da dođeš. Ja sam i muž ošla. Muž mi vozi auto i mi sam otišla. I ona mene tam predzve. Kaže, Rašida, moramo ti ponovno vratiti punkciju. Nije nam nešto nalaz. Sumnjiva nešto nalaz. Rekao, nikakav problem. Vi svoj posao radite, doktorka. Ja rekao, ne znam, ja da šta znam, ja bi došla vama. Da. Kad ona meni ponovno uze taj punkciju, kaže, opet za mjesec dana nalaz. Prođe mjesec dana, on mene pozivaju. Opet, ja odim s mužom i ona mene tamo uvijek. Kaže, Rašida, ja te moram saopštiti. U tebe je karcinom na glasnim žicama, skroz u tebe se prosulo po štitnu, isto kod je bomba pukla, pa se prosulo. Rekao, nikakav problem, ti kaj moraš, Rašida, na operaciju. Rekao, pristaješ, rekao, pristajem, o, a sad odmah, kaj nalaze povad, jaj. I tada i tada operacija. Ja sam išla ovamo, me muž viče, šta je tebe, rekao, nije ništa. Nešto mi se promijela u lici, ali nije nešto u redu. Maj, rekao, sve u redu, nemoj mi ništa kriti, nije ti u redu. Kad, rekao, moram na operaciju, kad sinom, rekao, na štitnoj. Nemoj pričat, rekao ja. I on, kako rekao, nemoj pričat, jednako i sija na non stolicu. Njemu je više teže padalo neg men. Toliko je on bio za me. On je plako isto malo u dijete, kad ja trebam bolnicu, kad trebam operaciju. Pa kajem što trebate vi mene razgovorit. Bodrit, ja. Da vi mene hrabro stvarate, će ja vas razgovaram. Nemojte mi dolaziti. Ako ćete plakat, nemojte mi dolaziti. Da plačite. Biće nama dobro. Ili biće, eto, muž mi. Biće Rašida dobro. Aj sve. A vam kako mi bude, što budem dragi Allah odredi. Meni dragi Allah ako odredi da je umri na mnom stolu, da se ne probudim. Ja neće možda uspjeti ni rasjeći, ja se neće probuditi. Ako bude od toga sudbina da je umri. A jo, evo me rekao. Hvala Bogu, tu ste, još uvijek borite se. Borim se, ja ne razmišljam o toj bolesti. Ne razmišljam, sutra ga bi rekla, imaš karcinom tu. Hoćemo ti persa, rodite. Rodite što je. Ja sam rekla, ja se borim, borit ću se makar još 20 godina, ako bude drogi, ja dao sudbini. Ja se borim, ja se ne predajem bolesti. A smrti o smrti ne mogu pobjeći. Što se kaj ne mri se od bolesti, već o sudbini. Jeste, tako. I kad sam trebala, onda kasnije mi je karcinom ginekološki, jednoć liječi me, drugi put smo radili, kad je bilo za kičmo. U mene imali smo mi oca, ja sam po tri kraje držala posle rata, pa i une. Pa zakljenju, pa ne, po 200 kila bude u junet. Sve to bilo na mojim rukama, ja ranila. Čerka se udala, ovo je mlađa išla u školu. Snaha i ona mi je bila i ona mi je pomagala što mogla. Ona maka u kući napravi, ima malo dijete. Naprima kada se jede snaha, u kući ona me napravi, nema govora, dočekao sve. Ja odo u štalu, odo u njivu, pustim ovce, čuvam da zatvorim suva, dođem. Jedemo, popijemo kavu, haj dalje. Sijela, u 3-4 njive sijela. Nije bilo posla kad nisam mogla ja uraditi. Samo mi to žao, to bi ja i teško, što mi samo moja ono, snaga ode. Da nije mogo niko uraditi posla na dame što ko što sam ja mogla uraditi. Ili kopat. Evo ima naše kunat, kaže, on njiha 4 stane, ja sama kopa što njih 4 kopaju. E, kad sam se razbojela, s nami trudna, bila drugom bebom i meni muž dođe kaže, šta će moraš ida za ovce i za krave. Rekao, meni je doktor, rekao, jesmo doktor, adi, rekao. Što se viče, Rašida, više seljačkog posla, ja znam šta se radi na selu. To ostavi, ako hoćeš da živiš i muže kravi. Rekao, dok je bude da izvijem iz bolnice, da ne nađem ništa. Sve prodaje. Nemoj rekao snahe dok te rećaješ. On nije znao da je snaha trudna. Snaha trudna 4. mjesec je bio. O drugom bebu. Kao više ništa. To bude da izđeš iz bolnice, neće bi ništa. I danas, evo, nakon svega
Ne možete, evo, jedva se krećete, jel tako? Jedva se krećem, eto, jedva, bez štapa ne mogu. Eno, hodalce niste snimili. Hodalce, ja ne mogu, doni tamo naše šeljske česme, ja ne mogu doći bez njih. Da bi dol kora ođe makla. Ako hoće koni, neko kuna dođe, mene uzme ispod ruke, još top i iziđemo. Idemo u kone, a najviše kada je ljeti napolj, ne mogu niđem za stepence. Ali evo, s obzirom na sve što ste prošli, nedavno vas je zadesila još jedna nesreća. Jest. Još jedna, ajmo reći, teška situacija, a to je ovaj požar. Jest. Kako se to desilo i kada? Pa, desilo mi se prvi požar, ja mislim da je bio 7. januar, decembar. Gor sam bila na spratu, gor sam, inače živim. I gor sam ležala i sad sam dim ono mene i probudio, ja sam ustala, ono, pada paravan gori i žmog, eto, evako je ležao, evako je paravan. I on pada plamen ozgo kraj mog ležaja, mogu mi naglo upasti. Ja sam skočila i zvala u konu, ona nama ne čuje, žena prala kosu po ključa, fem, ja sam polako izašla i gona ćošak, zovla je dva put. Imenom ona je meni doćela. Šta je na prozor, šta je Rašida, rekao, kuća mi se zapala, nemoj pričati, ona je od tužnake mokre glave izlećala, zvala ovu komši da zove moj dol, djeci, viče, gdje si telefon, rekao, ostalo sam na stol, ja sam u onaj dim uletla, samo da hvatim telefone, damo, viče, zove, rekao, ja ne znam nazvat, ja nemam pojma, gdje sam, ja rekao, u ovom dim, on se nazvala, djeca se šta pogasli tu, i smijela sam da dolom sišla, bila sam dok kod njih dvije noći, dolom si išla, došla. Hajdi mama, dajte za hladoći kući, došla. E sad kada je bio ovaj drugi požar, da nije bilo ove kone, da tuđe na vrata. I krov, sve bi ono izgorelo. Sve. Vi niste ništa primijetili? Ništa, ja nisam primijetila ovog drugog požara. Dimnja oko najgor, gor nisam. Da sam bila gor, ja bi, naprimjer, osjetila dim. U drugu već, vidjet ćete kako je. Ne bi ni ostalo ni živa, da sam bila gornom dimu. Lamperiju, ona je počela gore prvi požar, ona je učala tu valja sve skinu, smrdila, ne ima ništa. Električna crkla ne radi, frižder, kujnju, ono prvi put oprala, sad ne ima ništa, to je sve. Regal je izgorio, evo komši je dva puta odvuku gor bacio i na lamperiju zgor, sve, imaju mene usina slike što je skavala, kako je ono, kako je gorelo padalo. Onda bio su vatrogasci, oni, ja meni čudo nisu oni snimili. Vatrogasci kad su bili, i policija bila i sve. Rekao ste malo prije da su vas djeca nudila da živite sa njima, yes, ali... Jesu, jesu i danas da nude, ne mogu ja, ne mogu. Ne mogu, mislim, fine meni ide, ne ima govora. Ali ne, znaš, kad nisam bolestan, najrahatniji su svoje kući. Najrahatniji. U ne ide djete dvoje u školu, u sina mi dvoje djece ide u školu. Nemojte, ljubi vas majka nikom, ne smetam ja vama, ne smetaš ti nama. Nemojte me, hoću da legnem kad ja hoću. Hoću ustanem kad ja hoću. Nemojte me dirat. Imamo telefonom, danas po 10 puta me ne zovu. Te sin, te šćerka, te snaha, imam šćerku, ali si isto udata. Ne ima ko me zove, imam šestero unuča, ali sedmo očekujem ako bol da. Ja, nemojte me ko živi, nemoj, molim vas. Pa ja zaplaka, pa što plaka, nemojte me. Eto, dođete mi, donesete mi uzo života mi hrane. Pa destero mora jest, pa što donosite voliko mu? Neki imaš mama, ja ne mogu ovom rukom se nakvaljeva. Viš mi ruke, ja krumpira ne mogu sebe guliti ovom rukom. Ja zato vam djeca i donosi, ili tako i pripremaju? Donosi, on kaj, i da moraš svojom rukom nećeš. Znaj da nećeš. Od nas troga, jedno kad ti donesem sad, kroz tri dana drugu, opet kroz tri dana treći, ne imaš potrebe da sebi kuhaš, da se... Vama, ako ti šta, možeš sebi nešto ti pravno dati je. I tu ne smiješ. Imaš da zoveš, mi ćemo ti napraviti, donijeti. Zato što je meni ne dao ni mirisa, nikakva kako sam ja štitno iz komu. Eto, mi sada se kuha, na primjer, meso. I na primjer, kuhanje, neko pa uražeš luka. Ja od crko kašljajući, da izvijem, ja moram povratiti.
me ne dao mirisa kak sam štitna. Ja sam govorila, kaže, nema štitne, ide ti direktno na pluća pada. Nemoj, izbjegaj. Mm-hmm. Eto, parfena, ja ne biš, ja me se parfena ja sili. Ja nam počnem kijat, kašljat. Sreće, evo imate dobru djecu koja paze na vas, jer vam od ove penzije koju rekli ste da imate oko 300 maraka, ili yes, tako? Yes, yes. Ne biste mogli kupiti pa ni lijekove. Ma ni lijekove. Ni lijekove. Zato ste, jel tako, i poslali apel na našu adresu? Jesam, poslali. Željam da... Koliko god može. Koliko može, ko može im pomogne. Ja ne trebim da kažeš, eto, da išćem za lijeko, da išćem ovo, a samo da mi se napravi gor, da ne mogu, evo vidi vrata, vidi ćete ga vidi, da nema ni onda vrata, pa hladno. Našla, koliko se zna iz hlad. Ono, zaletim se ljeto zbrava, pa očekoš onaj dio vrata i sad ne mogu nađen će onu glima da se napravi. Nigdje nema onu glima za ove vrata, žela bi, ako morate u vrata, ako neko se javi i ovi prozor, ja truhlim prozor koji kad se rađen prije, ono, posle rata nam čovjek uradio. To je sve izgorelo, prije bilo mi čovjek radio i raku, ona. Pa to je bilo sređeno i traktor sad kaže im kola ima, onda ima kola, pa ne ima sile. Tako krenuo rata, oda sve. A ostaš, kaže, ivo da mi je živ, voldom, pa kad bi bijeli tamo na garaž drvenu. Ja ništa i žela da mi urade, ako mogu pomoć ko prijavi se da mi radi gore. U mene je muž radio sve. I zido, i malteriso, i šalovo, i sve, ali onda je živ, ja ne bi imala brigi. Gotovo, ti ne imaš sad novaca i da platiš, da uzmiš materijal, da platiš radnika, pa ne imaš šansi. Ja govorim, nema ni peć, to je sve popucaljeno i pred kućom izbačena. Električna je ošla, frižder je ošao. Evo mašla i mašina mi, ona cikla podera, maš leža je poderala mi. Prekuće čini metla, veš, sva poderala, veš. Ama leža je ošli, nema, dotrajalo sve. A ona rekao, kad krene, krene, hajde, rekao, nosite do paperte, dok mognem kupiće. Rašida kaže kako joj je najbitnije sada da ponovno useli na sprat na kojem je provela svoj život. Od penzije koju ima jedva kupi lijekove, tako da sama ne može ništa učiniti. Zbog toga je svoj vapaj uputila vama, dragi gledatelji, da ukoliko želite i možete, uklonimo zajedno bar jednu brigu i teret sa Rašidinih leđa. Posjetiti je možete u mjestu Seljublje kod Kalesije ili kontaktirati na broj telefona 062 678 322. Hvala vam.